Pričamo mnogo o rodnoj ravnopravnosti polova, ali gotovo da se na prste mogu izbrojati žene nosioci poljoprivrednih gazdinstava. Jedna od njih čiji rad i požrtvovanje se ne može izmeriti, niti adekvatno nagraditi je i Biljana Popović. Vredna supruga i majka troje odrasle dece koja povrh svega obrađuje gotovo 20 hektara zemlje potrebnih za uzgoj mlečnih krava. Poljoprivredni tehničar, samo sam pisala fakultet i udala se. Dosta toga iz škole se nosi, mada 70% je praks. Dan koji počinje u ranu zoru za Biljanu je svakodnevnica koju ne sme preskočiti, a uzgoj mlečnih krava za nju predstavlja i ljubav i profesiju. Pa meni se pokazala kao najprofitabilnija i jednostavno bazirala sam se samo na mlečnost. Ranije svekar, deda su držali isključivo simentalca, to je bila mala proizvodnja mleka. A što se tiče ovih krava, znači one su zahtevnije, ali neuporedivo mlečnije. Pa zavisi junica od 37-8 litara mleka počinje, sad zavisi sve od genetike. Najviše što imam to je 62 litra mleka dnevno po kravi, a ispod 40 kad bude onda menjam grla. 18 krava i 2 junice. Posla, ovo mora ili da se voli ili da se, kako da kažem, nema odmora, nema slobodnog vremena kad mi hoćemo, nego prosto krava ne zna za vreme, ni kad se teli, ni kad je gladna. Prvo se namiruje stoka, pa onda druge obaveze završavamo. Redovni kućni poslovi u ovom domaćinstvu nisu zapostavljeni, ali najviše posla Biljana ima oko uzgoja i pripreme hrane za svoje krave rasi crni Holštajn. Pa 5:30. I do? Do. Pa dobro, tu ima pauza. Ujutru kad se namiri, posle se namiruje u podne, 3 puta dnevno namirujemo i uveče se završava negde oko 9 sati. Imamo tu komšije sa kojima sarađujemo i deca i ona malo pomognu, ali treba ogromno, recimo po kravi najmanje hektar da se uradi, sad da li je kukuruza, da li je deteline, nebitno je, recimo za 18 krava treba nam od 15 do 18 hektara da obradimo. Nekada dok je to sveka radio, nismo imali cele godine silažu. Sada imamo cele godine silažu, onda je smanjen procenat sena i deteline. Krava treba da pojede od 15 do 25 kg silaže, samim tim onda bude smanjena količina sena, ali ove krave, njima se daje više koncentrata. Ako će da proizvede od 50 do 60 litara mleka, ona mora da pojede od 12-13 kila koncentrata. To je ove godine baš veliki problem, jer su sirovine sve značajno poskupele, ne beznačajno. I što se tiče kukuruza i soje, sami pravimo svoj koncentrat, komponente kupujemo. To je za mlađe i problem i za nas je, jer ne može čovjek da radi ovde, a da se ne osjeća da to ne bude neprijatan miris, ali eto, trudimo se koliko toliko da nam bude čisto. Prednost je što imamo recimo ovaj zatvoren sistem muže, što to recimo ovi naši stariji nisu imali, tako da mleko praktično sterilno stiže u laktofriz, nema ono da vučemo kante i to nam je jedno veliko olakšanje. Ovo su muzne jedinice, znači 3 krave se muzu odjednom.
mleko dolazi tu i ide u laktofriz direktno. Ovo je mašina za pranje. Posle muže pere ceo sistem. Da kažem, to je jedno veliko olakšanje. Kada je reč o uzgoju mlečnih krava, veoma važna je saradnja sa lokalnom veterinarskom službom. Pa u našim prilikama, kod nas je zastupljenije malo više to simentalsko goveče i nekako se narod i navikao na to simentalsko goveče. Farma Popović su, da kažem, pioniri u ovoj proizvodnji i u uzgajanju holštajnfrizijskih goveda. Teško je. Tim pre što se nije nešto mnogo znalo o tome, pa se išlo korak po korak da bi se došlo do ovoga sad. Ima dosta posla, a i mogu da kažem svaka čast. Ima okolnim selima nešto, da ne kažem približno, ali sa ovakvom proizvodnjom ne. Ovo je jedinstvena farma na ovom kraju, ima da ovakvu proizvodnju, da je ovakva grla i da se ovakva genetika razvila u ovim uslovima. Slike govore same od sebe, a na pitanje ima li Biljana pomoć ukućana, sa osmehom odgovara. Deca kako su stizala od ranih, od vrtića, praktično od preškolskog, su pomagala po nešto i onda malo čovjek se rastereti. A šta je sa provodom za sopstvenu dušu? Pozorište je daleko, a u kafić ili u restoran imam. Nađe se za to ponekad vremena, ali ne može naravno kao onaj što je u gradu. Retko kada nema godišnjeg odmora. Ostajemo da se divimo duhu i požrtvovanju koje samo žena može iskazati. Sve u kući Popović odiše osmijehom i ljubavlju. Vredni rad članova ovog domaćinstva doprineo je da se možemo diviti lepoti naše Srbije. Ta lepota je u osmijehu i požrtvovanju njenih divnih ljudi koji sa ponosom predstavljaju žene poput Biljane.